Poštovani gledalci, nastavljamo priču vezanu za obrazovanje i tu negde za sve one ljude koji u ovom gradu brinu o našoj deci, o svoj deci iz drugih mesta, iz drugih gradova, na bilo koji način, jer zaista bez obrazovanja ko smo, šta smo, gde smo. Dobar dan, želimo Maji Đorđević, direktorki Doma učenika srednjih škola. Dobar dan, jeste, Doma učenika srednjih škola u Vranju, iako imamo i studente, naš naziv je Doma učenika srednjih škola u Vranju. Ali vi ste tu zato da imaju deca i gde da borave i gde da prespavaju i učenici i studenti i svi. I evo sada pričali smo, pre vas je gostovala direktorka Vukove škole, oni su dobitnici specijalnog priznanja povodom Dana grada, ali ono što želimo da istaknemo ovoga puta je ta priča vezana upravo za 2020. godinu i za to kako ste se snašli u celoj toj priči. Znamo svi šta nas je zadesilo, ta pandemija, da li je i na koji način radila vaša ustanova, kako su vaši korisnici se osjećali. U početku svi znamo, bili smo u grču i prosto možda pomalo i dezorijentisani, međutim to smo prevazišli, jel tako? Jeste, to je sve bilo novo za sve nas, ne samo za nas koji smo u obrazovanju, već za čitavo društvo, ali smo se mi naravno prilagodili situaciji koja nas je zadesila i postupali u skladu sa merama koje smo dobili iz našeg ministarstva. Onog dana kada je bilo uvedeno vanredno stanje, svi naši učenici i studenti koji su u tom trenutku boravili u domu, morali su da odu i sve do kraja, znači te vanredne situacije nije bilo dece u domu, ali smo mi i tada radili. Taj period smo iskoristili za sređivanje doma, kao i onaj period nakon toga, u toku letnjih meseci, kada je bio raspust, deci su se ponovo... Ja ću vas samo na trenutak prekinuti, zato što upravo sada moj kolega, snimatelj, je juče posetio vaš dom i potrudio se da snime uz pomoć vaših zaposlenih sve ono što ste vi uradili u domu, koliko je to sređeno, koliko je to, sada ćete vi reći šta sve, ali zaista jedno ozbiljno sređivanje doma je bilo, tako? Mi smo baš dosta toga uradili u toku prethodne godine, u 2020. godini. Ono što smo radili, što se radi svake godine, to je krečenje svih prostorija u domu, celokupnog dela u paviljonu gde su smeštene deca. To je odrađeno za vreme letnjeg raspusta. Zatim smo nabavili neku novu opremu, dosta toga, mogu slobodno da kažem, da je obnovljeno u 2020. godini. Ono što se tu vidi, mi smo nabavili neke nove sprave za teretanu, zatim smo nabavili ormare za dečije sobe, nabavili smo police kompletno za sve sobe u domu, promenili smo zavese, stavili smo drapere i zavese nove, tako da je sada u tim sobama gde deca borave mnogo prijatnije, oni se malte ne osjećaju kao kod kuće. Znači, celokupna ta atmosfera je mnogo više podsjećena onu koju imamo u dečijim sobama u kući, nego na neku koja je ranije bila, nekako je toplije sa tim zavesama, novi podovi su stavljeni, urađena je zamena laminata na jednom spratu, a na poslednjem spratu gde smo imali parket, mi smo sve te površine ishoblovali i ponovo izlakirali, tako da to sada zaista sjajno izgleda i uslovi za boravak deca u domu su mnogo bolje nego što su bile. Ovo su ormarići, rekla mi. To su novi ormarići, to su police u stvari koje smo promenili u svim sobama, imamo ukupno 80 soba na 4 sprata, plus imamo apartmane. Nabavili smo, evo sad se vide, i nove posteljine, nabavili smo nove štep deke, nove jastuke, to je nešto što se kontinuirano svaki... Baš lepo izgleda sada kada pogledamo. Da, jeste. Koliko je to finansijski... Jer nam to ministarstvo pomoglo? Naravno. Za sve te veće investicije mi apliciramo kod našeg ministarstva kada su u pitanju neke veće nabavke, a za one materijalne troškove mi svakog meseca dobijamo na osnovu naših faktura, na osnovu broja učenika, koliko borave u prethodnom mesecu u domu i broja studenta, kao i na osnovu toga koliko su se oni hranili u našem restoranu, odnosno u našoj mezi, oni se uvek čekiraju, brojno stanje se šalje i na osnovu toga ministarstvo nama daje određena sredstva koja mi koristimo za te materijalne troškove.
A kako je bilo? Kakva je bila situacija? Koliko je zaista učenika i studenta boravilo? Znate kako, od 1. septembra broj učenika i studenta u domu je smanjen. Mi smo upisali 161 učenika i 54 studenta. Naš kapacitet je 300. Na konkursu je bilo mesta za 185 učenika, znači nešto malo ispod tog broja. Međutim, na osnovu onih mera koje smo mi dobili iz našeg ministarstva zbog situacije sa COVID-om, mi smo mogli u svakom trenutku da imamo samo 50% od broja upisane dece. Znači, deca nisu mogla, kao i sada, da borave non stop u domu, nego kako je organizovana nastava u školi, kada deca imaju online nastavu, moraju da budu kod kuće, kako bi deca koja imaju obaveze u toj nedelji u školi mogli da budu domu. Znači, samo 50% od broja koji su upisani po konkursu može u jednom trenutku da budu u domu, kako bi se ispoštovale sve one mere prevencije, kako bi bilo što manje dece u sobi u istom periodu. Morali smo da prihvatimo te mere, vršene su kontrole, dolazila inspekcija, znači mi svake nedelje šaljamo izveštaje ka ministarstvu o brojnom stanju i kretanju broja dece u prethodnoj nedelji i naravno pravimo planove, naši vaspitači su stalno u kontaktu sa decom, prave planove za narednu nedelju koliko će biti, kako bismo mi mogli da ih rasporedimo adekvatno. I kako ste onda prošli s obzirom da ste vodili računa o tome da 50%? Vodili smo računa, strogo smo se pridržavali tog broja procenta. Kako je bila situacija sa zaražavanjem i među decom i među zaposlenim? Što se tiče dece, mi nismo imali slučajeve. Možda su deca bila bolesna u onom periodu kad nisu boravili u domu, obzirom da znamo da su deca od 1. decembra ponovo bila kod kuće, pa su se vratila prošle nedelje. Tu već podatke nemamo. Ali smo imali dva, tri slučajeva gde se sumnjalo na COVID. Mi imali smo obavezu i to smo i uradili. Imamo dve sobe koje su spremne za izolaciju, za samoizolaciju deteta, a roditelji imaju obavezu da u roku od 24 sata od časa pozivanja od strane naših vaspitača dođu i preuzmu svoje dete i vode kod lekara. Ukoliko bi se desilo da dete ima baš neke izražene simptome, temperaturu, naravno tu su vaspitači, mi imamo kontakt sa Zavodom za javno zdravlje u Vranju kao i sa zdravstvenim centrom, pozivaju se lekari i dete se vodi na pregled i pre nego što dođu deca. Te slučajeve koje smo imali pokazali su se da su deca negativna. Deca jesu bila do dolaska roditelja stavljena u toj sobi za samoizolaciju, ali nakon testiranja utvrdilo se da deca nemaju probleme sa virusom i da su se ponovo nakon određenog perioda boravka kod kuće vratili ponovo u domu. Naravno, moram i to da kažem, prilikom vraćanja deca u domu obavezno je da donesu lekarski izveštaj, uverenje da dete može da boravi u kolektivu, jer bez toga mi ne smemo, kada dete ima prekid u boravku, da ga primimo ponovo sa ostalom decom. Tako je, ali dobro ste vi to sve. Dobro ste vi to sve organizovali, dobro ste izdržali prema broju. Jeste, upravo. Veliki je broj dece, bez obzira što je procenat smanjen, ipak mi imamo skoro 90 dece uvek u domu plus studente, tako da to nije mali broj, svi oni zajedno idu da u restoranu, u kuhinji gde se hrane, ali smo se tu organizovali i u skladu sa tim merama i procedurama propisanim uveli smo određeni način kako da oni čekaju u redu za stolom, sada može jedno do dvoje njih da sedi na razmak od metar i po. Ispoštovali smo sve te mere, postavili alkohol na svakom stolu, odnosno sa dezinfekcijom na sredstva koja su neophodna. Deca to moraju da poštuju, moraju da nose maske u zajedničkim prostorijama, jer sve to kontrolišu naši vaspitači i uvek su tu u tim zajedničkim prostorijama gde deca borave. Evo, naši gledalci su bili u prilici da vide sve kadrovi, da vide kako je sada zaista u domu za učenike. Zaista prijatno i zaista prelepe ove slike prate naš razgovor, ali najlepše od svega ipak što niste imali zaražene, što je zdravlje na prvom mestu bilo i sada je, jeste da se radi sa smanjenim kapacitetom upravo iz tih preventivnih razloga zdravstvenih, ali čini mi se da ste i primer ustanove koje je kompletno ovu priču oko pandemije iskoristila za nešto. Dakle, ostali smo na 50% kapaciteta, da tako kažem, ali šta sada, da sedimo i da ne radimo ništa, je li tako?
Ma mi moramo da radimo, svi moramo da radimo. Ali eto, baš ste da iskoristili kako valja ovaj period. Mi smo to iskoristili, ja sam zaboravila da kažem, eto, da smo mi još nešto nabavili, nešto što je od izuzetne važnosti za podizanje kvaliteta i ishrane naše dece. Nabavili smo konvektomat, to je savremena pećnica gde se hrana priprema mnogo brže nego u onim klasičnim pećnicama koje su ranije korišćene. Sve namirnice zadržavaju svoje hranljive sastojke, brže je priprema, manji broj ljudi je potreban za pripremu veće količine hrane i većeg broja obroka, tako da su deca zadovoljne što smo uveli nešto novo i što pratimo naravno sve te, koliko smo u mogućnosti naravno, sve te inovacije što se tiče pripreme hrane. Eto, i to smo mogli da zabeležimo kamerom. Eto, i to ćete naravno sledeći put da vidite, vidjet ćete kakva je hrana, kako je povrće, zadrži svoju boju, brokoli su onako zeleni kao kada ih, kao kada su sveži, šargarepa, znači ništa ne gubi svoju boju, lepo izgleda, a još i ukusnije. I to je divno što imate svoju kuhinju sada, naročito se to pokazalo važno u periodu korone, kada nema onog izlaženja i kupovanja na različitim mestima i čekanja u redovima i gužve, već imate, isto je situacija i sa Vukovom školom koja takođe jedna jedina u gradu ima svoju kuhinju. Neke stvari koje su zadržane pokazale su sada svoju pravu vrednost u vreme korone. Jeste, mi čak imamo i svoju pekaru, tako da se ni hleba ne kupuje, nego imamo pekara koji svakog dana priprema sveži hleb za decu, naravno ne samo hleb, nego i peciva i burek. Hrana je, zaista se trudimo da bude što raznovrsnija, imamo nutricionistu koji o tome brine, da bude kvalitetna i da bude prilagođena potrebama dece. Uvek imamo veći izbor u toku svakog obroka, dece ne dobijaju samo jednu ponudu, nego ima više toga pa deca mogu da prave izbor. Eto, to je divno i zaista i po ovim kadrovima sada baš mi je drago što smo zabeležili kadrove i što naši gledalci mogu da vide da deca imaju, zaista učenici, studenti, sve uslove, a vi imate decu koja nisu samo iz Vranja, nego iz, uglavnom su sa strane. Da, deca su sa strane iz celog Pčinjskog okruga, čak imamo i decu sa Kosova, imamo decu iz drugih gradova iz Srbije, imamo iz Paraćina, iz Leskovca, uglavnom su, ali najveći procenat je dece iz okruga i to uglavnom iz seoskih sredina koje su baš udaljenije od grada. Imamo dosta dece iz Trgovišta, imamo dosta dece iz ovog dela Gore Vlase, imamo dece i iz Surdulice, imamo dece iz Krive Feje, imamo dece znači iz celog Pčinjskog okruga, imamo dosta dece sa Kosova, iz Preševa, znači sa svih strana. Sa svih strana je jedna baš lepa priča sa decom. I ta deca, iako su sa različitih strana i ne poznaju se iz različitih mesta, uvek u domu bila, ne samo sada, tako su se lepo snalazila u prethodnim godinama, makar mi smo pratili, kada god su bila neka takmičenja, neke domijade, oni kao da su zajedno odrastali, tako su i dobre nagrade osvajali i bili baš onako u centru pažnje. Šta se sada dešava sa tim društvenim životom u domu? Ja mislim da se deci dalje dobro druže u domu i da ta prijateljstva koja steknu u domu budu, čini mi se, za ceo život. Bar tako pokazuju naši vaspitači koji rade po 20-30 godina u domu, pa imaju kontakte sa decom koja su tu boravila. Znači, neka prijateljstva koja se tu steknu, ona se i dalje neguju i deca se druže i kad izađu iz doma. Mislim da je tako i sada i da će tako uvek da bude, jer deca uvek nađu sebi srodne duše i nastave to druženje i van prostorije doma. A ono što smo mi ranije uvek organizovali, ne samo dom u Vranju, nego svi domovi u Srbiji, to su te domijadi, to je uglavnom bilo na proleće, kada se deca iz svih domova takmiče u različitim sportskim disciplinama i uvek smo osvajali nagrade. Eto, kad budete došli, pokazat ću vam koliko mi imamo pehara i nagrada koje što su deca osvojila prethodnih godina kada su učestvovali na svim tim takmičenjima. U 2020. godini zbog situacije je to odloženo i nije održano nijedno takmičenje. Planirana je bila domijada da bude u martu i aprilu, međutim, zbog situacije je to pomereno. Ja ne verujem da će ta domijada da bude ni u 2021. godini, još uvek su sve mere aktualne, još uvek je procenat novozaraženih visok, tako da mislim da neće biti dozvoljeno to masovnije okupljanje dece na jedno mesto. Da, nažalost. Nažalost, mi smo i ranije snimali i te pehare i sve. I drago nam je što ova naša ustanova je pokazala da je itekako potrebna.
ne samo celom okrugu, nego čini mi se i celoj Srbiji. I evo i ovo što ste rekli, ovo ulaganje, i zaista prema svemu ovom vidimo da je deci prijatan boravak u našem domu ovde u Vranju. Deci je prijatan boravak, oni imaju te van nastavne aktivnosti gde se oni iskazuju interesovanja za različite sportove, za različite neke slobodne aktivnosti van školske. Sada u ovoj situaciji je manja mogućnost za takvu organizaciju, ali opet nađe se način, pa oni nešto rade i online, ne moraju da budu uvek u neposrednom kontaktu, tako da smo eto mi i juče za Svetog Savu organizovali decu i priredili nešto što smo objavili na našem YouTube stranici i na Facebook stranici, i deca su imala, ipak su bila uključena u sve ono što se dešava u svakom trenutku, kao što juče bio Sveti Sava, pa će naredni, eto možda za dan zaljubnih, da ponovo animiramo decu i nešto pripremimo i objavimo. Za novu godinu, nažalost, deca nisu bila tu, ali se uvek ranije godine su kitili jelk, ove godine su to uradili naši vaspitači, okitili dom skromno, da eto na neki način obeležimo svaki praznik i svaki bitan datum u godini. Nismo od ničega odustali, videla sam na panovu, yes, na ulazu, yes, crteže Svetog Save. Mi vam želimo svakako uspeh u radu, sviđa nam se ovo što ste do sada uradili. Hvala. Zaista što je ovako lepo sređeno i uređeno. Nekako baš prijatno deluje za boravak učenika, studenata, i nadajmo se da će što pre proći ova priča oko korone, da se vratimo dobrim starim druženjima i dobrom raspoloženju. To svi čekamo i nadamo se da će tako biti, da će od septembra možda deca konačno boraviti u domu i na način na koji su boravili pre pojave virusa. I tako, važno je da iskoristimo ovaj period i da se srede neke stvari, znači uvek neka pauza može da se iskoristi. Jeste, jeste. Ja mislim smo mi to pametno odradili, da smo dosta toga uradili u tom periodu kad deca nisu bila u domu. Naravno, sa svim tim aktivnostima i sa sređivanjem doma nastavit ćemo i u narednom periodu, da uslovi budu što bolji za decu, jer mi smo tu zbog njih. Tako je, hvala mnogo direktorka što ste došli kod nas, hvala što ste nam omogućili da snimemo ove kadrove, da ne bude pričamo, a nismo pokazali nešto, pričamo što nije istina. Evo, naši gledalci su imali prilike da se uvere da je sve istina ovo što smo govorili. Hvala. Hvala vam mnogo.